Narodna poslanica Olgica Batić, izvolite. Pa iako lično nisam podnela amandman na navedeni član zakona, u danu za glasanje podržat ću amandman koji je moja koleginica obrazložila, koji je podnet na član 23 predloga zakona o državnom premeru i katastru. Ono što ću još da zamolim ovom prilikom ministra Ilića jeste da svaki sledeći put kada se raspravlja bilo u načelu, bilo u pojedinostima, jeste da u obrazloženju kojim se neki amandman odbija, više se ne navode reči kao što je, amandman se ne prihvata jer je u suprotnosti sa osnovnim konceptom predloga zakona. Taj koncept mi naravno nismo razumeli i u ogromnoj smo većini u ovom parlamentu, ili obrazloženje amandman se ne prihvata jer je predloženo rešenje prikladnije. Znate kako, za pisanje amandmana mnogi od nas se radi, zato mislim da ovlašćeni predlagači ne treba da nas potcenjuju. Neko čita ovaj zakon, neko se konsultuje sa ljudima iz struke, sa ljudima koji jako dobro razumeju ovu materiju, pa tek onda pišu amandmane i daju jako iscrpne obrazloženja. A kada vam se amandman odbija jednom jedinom rečenicom, zato što to nije u skladu sa nekakvim konceptom predloga zakona, koji opet ostaje nepoznanica, ili zato što je predlog predlagača prihvatljiviji, mislim da to na neki način vređa sve nas kao narodne poslanike. Hvala.